E, dobar vam dan, dragi moji. Evo, danas ćemo nešto opet zdravo. Znači, skroz je vegan, bez ikakvih životinskog porekla, bez išta. Pravit ćemo jednu salatu od jako zdravih, pa sad ne bih rekla da se ovo nije žitarica od kinoe, na primjer, ona spada negdje tu neku vrstu. Znate šta je kinoa, sigurno. Ako ne znate, uverite se na internetu da nema šta nema u sebi, ima jako puno vitamina, znači vitamine mogu vam nabrojati samo koje ja znam da ima. To su A, B1, B2, B3, B6, B12, C, D, E i K. K. Ima puno folata, ima minerala, od minerala ima znači isto jako puno, to su kalcijum, magnezijum, fosfor, kalijum, cink, željezo, bakar i tako dalje i tako dalje. Znači to je kinoa, znači gledajte da upotrebljavate što više, znači ili ječma, ili kinoe, ili vidjeli ste već počeli sam sa kuskusom, sa... E sad znači ta salata je danas od te kinoe. I od leća. Ja sam ovog puta stavila crvene leće zato što se brže kuvaju. Znači, brže se kuju. U stvari, ovo se kuva otprilike, ova kinoa otprilike od 10 do 15 minuta, a tako i ovo isto oko 15 minuta, tako da ću ja staviti to zajedno. E, ovako, ja sam danas nemam neke mere, nego ovako ću šoljica od kafe malo veća. Znači, šoljica od kafe, to otprilike, ja mislim, 100 grama. Stavit ću unutra. Ja sam to već oprala prethodno, znači isprala sam i stavila sam unutra, ovo ću poslije, pošto ovo sad s jednom rukom radim opet. I znači tako leće isto, znači jednu šoljicu. Jesam zalepila. Čekaj, ću samo malo. Katastrofa. Evo, kao što vidite, ja sam to stavila. E sad preko ovoga prelijevamo vodu. Sad ću da vidim koliko će mi trebati tačno. Zato što se to ukuva. Evo, ja sam stavila 5. Evo, kao što vidite, stavila sam da se kuva. Jedva sam izbacila iz one šoljice, pošto sam malo držala. Stavila sam malo, kako sam isprala, ostavila sam u šoljici, pa nikako da mi se odlepi od nje. Eto, stavila sam i to, sad kuvamo, znači, 15 minuta. Evo vidite, znači, zajedno sam stavila kinovu i to. I samo se posle procedi, malo se ispere i ostavi se da se hladi. Evo ovako, među vremena dok se ovo kuva, evo vidite već kako ukuvao polako. Vidite kako se ovaj crvena leća se skroz pretvorilo kao da je žuta sad. E ovako, znači u međuvremenu, rekla sam dok se to kuva, međuvremenu ćemo popržiti suncokrete malo. Zašto ga prži? Zato što je mnogo, mnogo ukusnije u ovoj salati. Daje neki poseban ukus. Zato ga i pržim. Znam da je zdravi sirovi, ali ovog puta ćemo da ga pržimo. Samo malo, znači tako da znate, samo znači na suvoj, potpuno suvoj tavi, evo vidite, znači na potpuno suvoj, samo malo da porumeni, onako malo da dobije bojice neke i to je to. Znači idemo dalje pripremu. Šta dalje ide? E sad. Znači potrebno je još za ovu salatu, evo kao što vidite, dva mlada luka, dve mlade mrkvice, to sam slučajno našla. U prodavnici bila sam u subotu uveče kasno. I bilo je još upola cene, tako da uvijek gledajte da znači, em što se zdravo hranite, da uvijek gledajte da bude jeftinije, da gledajte kad su neke sniženje i tako to, tako ja radim. Inače, zdrava ishrana je jako skupa, to sigurno znate svi, ali gledajte uvijek da tražite šta je na sniženju i šta je onako da kupite, uvijek ako treba i više onih žitarica ili ne znam, nija suncokreta i onoga, kad god je na sniženju, nek imate kući, jer to može da traje po 2 mjeseca, jer nije to sada da vi koristite baš ne znam koliko. E, znači, dve mlade mrkvice. Pola avokada će mi trebati i ja ću staviti jednu salatu, ovdje se to zove Roma salata ili Romana salata, ne znam, ja ne znam da li ima dole kod nas ovako, ali nebitno, znači neku salatu koja ovako ima neke listiće ovako tamne, svetle, može to biti zelena, obično nema veze, ali ja sam sad izabrala ovu, slučajno sam isto našla na sniženju, zato sam i uzela. E, znači potrebno je to, potrebno je jedan isto nar, ili kako se kod nas kaže,
šipak ili nar, tako nešto. Ovdje se nekako drugačije, granulat se zove. Potrebno je znači jogurt. Evo ja imam od soja jogurt. Isto sam ga našla na sniženju. Mada to je dosta baš skupo, sojni jogurt. Znači skroz, bez ikakvih primjesa, znači skroz na ono prirodni. Malo susama na kraju ću dodati. Ovaj agavin sirup. I šta nam još treba? Morska so i limonov sok, znači. To je to. To ćemo da pravimo ovaj preliv posebno. E sad, šta stavljamo najprije ovdje? Najprije ćemo da iseckamo sve ovo na sitno. Ja ću vam pokazati malo samo kako ja to seckam. I ovako. Znači, najprije ćemo da isečemo luk skroz na sitno. Ovo mi je ovaj nož tupal, ne veze. Ovo što ću ja sad da pravim, ja ću napraviti najprije sebi, znači ja neću sve da stavim odjedno. Uglavnom da znate tako, znači možete za 4 osobe, ono što vam ja danas tu govorim, za 4 osobe može. Ja ću sada stavim za sebe i ako ostane, ostaće za druge, nebitno. Ili ću možda i za večeru čak da pojede, može da stoji. Znači skroz sitno. Ajde, stavit ću ja ovo sve. Bolje da odmah napravim za sve. Možete vi ovo i na onu mašinicu, već ako imate one neke, ne morate sa nožem. Tako je, onda ove salate, isto na neke ovako neke rezance, ovako malo krupnije, da možete da progutate, eto to. Ovako. Ovo je znači salata s ovim korenom. Među vremenu ćemo da stavimo i ovo. Znači vidite, skuvalo se, ja sam to procedila malo. I sad stavljamo znači istu činiju. Neću sve da stavim odjedno. Evo ostalo. Samo da vidim kako izgleda naprijed. Znači to. Salatu dodamo. Unutra. Malo sam se danas nešto spetljala, ne znam šta mi je. A muziku čujete u pozadini, slušam ja pop rock muziku staru. Prisjećam se mladosti kad sam ja nekad bila mlada. Ne znam zašto, ali obožavam najviše tu muziku. I naravno moju krajišku, pošto sam ja ličanka. Evo vidite, znači avokado samo sam iseckala na kockice. I onda samo ovako možete sa kaškama, možete samo ovako da istresete to. To je sve izašlo. E sad, znači još treba da stavimo ovaj, ovo me najteže, znači to sva se zacrveni dok to napravim. Znači sve mi ispada crveno vamo tamo. Da presječem najprije znači. Tu je malo mjesta. Moja kuhinja nije baš tako velika, mala je, pa moram malo da se mučim. Evo ovako, znači najprije, aj joj. Već sam se špricala.
Evo ovako, ja sam ono već jednu polovinu, ovako sam izlupala sojem i onda mi je ispadalo napolje, tako da znate. Ono ili najprije protrljajte pre upotrebe ili ovako, znači da ostane. Pola ću ostaviti za kasnije. E, sad idemo dalje. Znači da sklonim da mi ne smeta. Idemo dalje, znači, sa salatom. Dalje, šta je drugo, pravimo, znači, dressing ili preliv, kako bi se reklo, sa jogurtom. Evo, znači, soj i jogurt ću stavim ovako. Otprilike pola ovoga od, znači oko 2 deci. Tako. Stavit ćemo, znači ovoga agava sirupa, oko jednu kašiku. Limonov sok. A vi ovaj jogurt ne morate da stavljate sojin, stavite onaj, u stvari s onim ide, samo što ja neću da ga jedem. Želim baš nešto ovako zdravo skroz. Malo soli. Ekstra. I sad prelivam preko ove salate ovo. Izmešamo. Ukus. Da bi još malo limonovog soka. I malo soli. E, onda od ozgo dodajemo, znači, ovaj šipak, nari, već kako se zove. Dodajemo još suncokret koji je pržen. I dodajemo malo susama. Susam je isto, znači pun minerala. Mada možda nije ni potrebno, ali eto, stavit ćemo ga. Eto, dragi moji. Salata je gotova, malo sam se namučila oko ovog šipka, nara ili već šta je. Eto, znači, da vam kažem, samo vi pravite sa običnim jogurtom. Znači, ja bi isto pravila zato što je mnogo ukusnije sa običnim jogurtom, ali eto, ovog puta sam napravila sa sojinim, tako da vidite da možda se napravi vegan. Znači, da potpuno bude vegan, jeste da je sojin jogurt malo slatkast. Slatka sjeste, ali je ovaj dosta zdraviji, znači ko je ovako bolestan ili ne znam nija šta, da jede zdravo, da ne jede životinskog porekla, da u stvari da izbacuje što više, znači može da se izdrži u salatu. Eto toliko, dragi moji, do sljedećeg videa, nadam se da vam se dopalo,
Ako ne želite da pravite sa jogurtom, mama, da vam kažem, možete samo da pravite sa maslinovim muljem, sa morskom soli, biberom i šta ja znam. Znači, ako ne volite ovaj ukus, eto, to je vaša već želja, volja. Ja sam samo dala jedan primjer kako ja pravim tu salatu. Eto, toliko. Znači, ljubim vas i pozdravljam do sljedećeg videa. Ćao!